I čao svima, dobrodošli u najneobičniji video, ja mislim na celom svetu, moram tako da kažem, zato što sam ja budala koja je rešila da vam snimi šta se nalazi u mojoj torbi. U avionu, biznis klasa, korona. Znači, ne znam da skinem masku, međutim Milica je rešila da će masku iskoristiti na ovaj način, ja se nadam da me čujete. Ponela sam mikrofon, znači, ovo je top. Pokušat ću ovako da vam snimam dok me ne upozore. Ali šta se nalazi u mojoj torbi? Krenuli smo na sastanak, bukvalno ću biti, trebala sam da budem u Astani ili Nur Sultanu pre 4 sata. Sada je 4, da, trebali smo u 12 da sletimo. Međutim, u 12 nije, ne znam ja koliko je ovo, sad ću da me pitaju, da stavim masku. Uglavnom, čekajte da se pravimo da smo poslušni. Uglavnom, to se nije desilo zato što reći ću vam u drugom vlogu zbog čega i šta se sve to izdešavalo. A sada da snimimo naš video, znači šta se nalazi u mojoj torbi kada idem na pola dana u drugi grad. Tako da kažem. Moram skinem ovo da reviram. Znači, prvo i najvažnije jeste punjač. Zašto? Zato što će telefon da mi crkne, zato što koristim kameru, zato što vam snimam, tako da konstantno mi se prazni. Telefon ima već godinu dana, tako da i onaj problem sa baterijama koji one konstantno prave, znate svi, da ne traju dovoljno dugo. Već traju oko godinu dana da bi vi kupili posle novi telefon, naravno. Sljedeća stvar jeste četka za kosu. Ja se ne češem, ali dobro, imala sam četku. Ja čez 10 minuta. Čuću pođu, možete se... Da. Da jedem. Ja kažem kasnije, pošto već snimam. Da. Dva možete. Dva? Dva. Naručili smo malo šampanjac da se opustimo. Znači, ja ne znam da me vidite, naravno ne vidite me, ne. Normalno, muž je desno, dakle da ne mogu skroz da pokažem. Znači, uzela sam AirPods da bih mogla da editujem videe kada budem... Kada budem editovala, bit će to valjda malo kasnije. Sve vraćam u torbu, zašto? Zato što sam u avionu, pa nemam gdje da stavim stvari. Dalje imamo labelo, to mi je uvek potrebno. U Astani stvarno jako duva vetar, tako da to je uvek nešto što nam uvek treba. I zato što su u avionu uvek jako suše usne. Dalje imamo jednu hemijsku, to je takođe uvek potrebno, ja mislim. Dalje imamo kreon koji mogu da stavim malo kasnije. Što mi je šminka od 7 sati ujutru, sad je 4 popodne, tako da divno. Pa si. Dobili smo šampančić. Dalje šta imamo? Imamo četkicu za puder, za bronzer. Imamo ju. Ovdje imam pudere, pošto kao da sam osjetila da će mi trebati, jer ja ne znam na što ću da ličim za jedno 3 sata, ja stvarno ne znam na što ću da ličim. Počela je turbulencija, ju muž. Zato što ja stvarno ne znam na što ću da ličim malo kasnije, jer kažem koliko dugo imam šminku. I imamo bronzer niz. Muž, da ne mrda, Sonuška, ću vidna, jesi ti išu, ću tut vidna budu. Da upozorimo muža, ako hoće se pokazuje, neka dođe. Dobro. Dalje, imamo naočare za sunce koje možemo naravno da stavimo da budemo cool. Jel tako, jeste, neće stavio naočare. Neće zamrstiti, to se ona džinđuva koju svi obožavate. Svi mi pitate koje su ove naočare, ovo su Chloe naočare koje su se zamrstile i ovim je jedini minus, ja mislim. Da, evo ga. Stavite ove naočare. Možda ovako bolje da snimim video da znam više kao kretan, jel tako? Da, idemo dalje. Imamo olovku, ovo mi je super, neka boja, našla sam je skoro. Ja sam jedini kretan koji se šminka, nosimo masku, ne smije se skida maska, međutim Milica da stavi olovku na usne, ono kako bez toga. Dalje, važna stvar, žvake, to uvek nosim sa sobom, stvarno. Imamo još jedan, da, moj omiljeni mali nosijaj, da li je ovo 116, jeste. Znači, juče sam bukvalno snimala video o tome, pitali ste me u Q&A koji mi je omiljen sjaj i ja sam rekla, naravno, Malina 116. Znači, što stvarno jeste, imam bukvalno 3 ovakva. Onda imamo novac, to neću vaditi, imamo senkice koje će mi, ovo su senkice, ne znam koje su ove. Evo, to su mi neke manje koje mi služi čisto da popravim ovo što mi je na očima već. Imam gumicu za kosu. Pasoš sam malo predala mužu, pošto su bili kod mene, a ja sa dokumentima sam katastrofa, tako da ja uvek kažem, držati neću ja to da držim. Šta još imam?
imam kutiju od mikrofona i bukvalno još jedna stvar, to je kesa. Zašto imam kesu? Zato što Milica naravno mora da se presvuče, to jest planirala sam da se presvučem, da smo danas došli u 12, ja bih se presvukla, ne znam, vidjet ću kakav će biti plan, gde imam jednu haljinu, belu ovakvu, tam je isto omiljena i imam džemper muža, zato što ne znam koliko će stepeni biti tamo. Ova kesa ide u torbu, tako da se i to nalazi u mojoj torbi, samo nisam sada trpala čisto da vam vadim, nego sam je izvadila da bih našla mikrofon i da bih se organizovala za ovaj video. Tako da, eto, to je to. Uspela sam da snimim kao malo bez maske. Zašto? Zato što su bukvalno pravila takva da ne sme se skida maska. I malo pre mi je došla stjuardesa i rekla kao podigni masku. Ja je stavila ovako, ja podigla ono kao do ovde. Ona kao ne, moraš kao i nos. Ja se okrećem desno, a desno sedi rezervni pilot, se tako kaže, ne znam. Uglavnom, njemu je maska samo preko usana, nos slobodan. Situacija koja se desila danas sa aerostanom je katastrofa, znači bukvalno katastrofa, to mi se prvi put u životu desilo. Dali su nam, napisali su nam izvinjenje, ali šta nam znači izvinjenje ako smo mi morali, znači bukvalno muž ide u ministarstvo, ja idem u ambasadu i morali smo da vučem, da prebacimo sastanke za plus 4 sata, nije, da ja sam imala u 2, rekli smo u 6. Čekat će mi ljudi do 6 sati, znači bukvalno hvala veliku ambasadoru našem i njegovim pomoćnicima, znači stvarno hvala veliko što ste rešili, što ste videli šta se dešava i što ste pristali na to da se mi zadržimo. Znači, ovo kao zahvaljujem se ministru, nego ambasadoru u video gdje kažem šta se nalazi u mojoj torbi, morat ću ovaj video da sečem, hoću da ubacim i u vlog. Tako da, eto, to je to. Nadam se da ste uživali, znam, na malo je neobičniji video, mislim da vidim da čovjek desno gleda šta ja to radim. Imam naočare. Znači, dobro. Čovjek koji sedi iza mene gleda šta ja to radim, ono kao, ovo nije normalno, ali dobro. Mi smo navikli na to. Žao mi je što svetlo nije baš najbolje. Zašto? Zato što moram odavde da okrenem, nemam gde da stavim. Ovo je jedino mesto. Imamo sreće što sam u prvom redu, tako da imamo, nemam sedište, da imam sedište ispred sebe, ne bih mogla nikako da vam snimam. Evo, ispod imamo prvi red, tako da sam sve, znači stavila sam svoju jaknu, imam i jaknu, ali to ne računam da je u mojoj torbi. Stavila sam bukvalno na jaknu, telefon i evo sve priključila, tako da nadam se da je uspeo video. Uživajte, volim vas puno, ljubim vas puno, probat ću da editujem i da izbacim ovaj video za 2 ili 3 dana. Ćao!